Tokom juna padavine su u većini mesta bile u uobičajenim mesečnim vrednostima, ali je u dobrom delu zemlje palo dvostruko, pa čak i trostruko više količine vode, dok je tek u neznatnom broju gradova i sela padavina bilo ispod proseka, kažu meteorolozi. U julu mesecu u Pirotu je bilo više od 20 kišovitih dana, a dnevna temperatura gotovo da nije prelazila 30. podeljak. Često se građani žale na neke tegobe koje obično dovode u vezu sa promenama vazdušnog pritiska ili bolje rečeno sa promenama vremena. To su najčešće hronične reumatske tegobe na osnovu kojih pojedini tvrde da su u stanju sigurno da prognoziraju promene vremena. Kako ovako vreme utiče na vaše zdravlje? Loše. U kom smislu najviše? Loše. Pa vrtoglavice i tako malakselost, sve. Godine su u pitanju, ali i ovo vreme. Ovo vreme je užasno. Vrlo dobro. Jel da? Kako se osjećate? Odlično. Ma nije baš dobro. Pojačuje pritisak, brišemo se s maramice. Jel uzimate možda neke lekove? Uzimam i to za 4.000. Svakakvi. A jeste pamtili ovako leto, kišovito i bez sunca? Ne, slabo imalo. Padneše kiša, sat, dva i prekine i se dan nastavi kao što je bilo. Loše. U kom smislu? Evo noge, jedva dižem noge. Teško je vreme. Teško. Kada je avgust u pitanju, prema sada dostupnim podacima, mesečna vrednost padavina ostaće u granicama proseka. Slične vrednosti žive u termometru očitavaće i u avgustu.